Moram da vas pitam i to. Ovo testiranje. Ja znam jednu porodicu, vaš kolega, koji su testirani, bili pozitivni, bili 48 dana unutra, a svi su bili dobro. Ima nekih koji nisu testirani, a koji se ne osjećaju dobro. Šta sa tim testovima? Da li ih je bilo nedovoljno? Da li ih sada ima? Šta je sa tim socijalnim imunitetom kompletnim tih 7.000 ljudi koji će biti testirani? Hajde o svemu kratko. Znate kako, koliko znam, na početku stvarno nije bilo testova. I mislim da to nije, mislim da tim su pobili neke druge zemlje. Da, veće mi je umanjeno bi. Sada, koliko znam, ima dovoljno testova. U Nišu stvarno nije problem da se testirate. Ja mislim, neke stvari ne razumem, iskreno ti, da vam kažem, ovo prosto, nisam epidemiolog, pa verovatno ja sam praktičan čovek. Mislim da kada se pojavi pacijent na nekom odelenju i neko je bio u kontaktu, nas, kao kod nas, što je recimo za 48 sati stvarno treba se testirati to osoblje, a ne da, ne znam, se prati nešto ili ovo. Ali verovatno da epidemiolog se bolje razume od mene.